Ja sam cijelo vreme pratio diskusiju i sad pratim amandmane. Video sam ovde da je predsjednica podnela jedan amandman predsjednici Skupštine. Moja diskusija će se svesti na opasne robe koje se prevoze i da se tako nabrajam kako god na zemljom, tako i vazdušnom saobraćaju. Mislim da u toku rasprave u Skupštini, a i danas ovde olako se preskače jedna veoma važna činjenica. Nije dovoljno samo glasati i biti za nešto, a da nismo upoznati zašto glasamo i zašto smo za to. Za mene je jednostavno rešenje na zemlji da grad mora biti čist. Ja sam bio komunalni inspektor 20 godina i to je za mene jednostavno rešenje. I sada komunalna inspekcija koja je formirana i radi onako kako radi sa pojedinim svojim istupima koji ne dolikuju danas civilizovanom svetu. I to niko ne spominje. Ali ima nešto što mi ne možemo da počistimo, o čemu niko ne diskutuje. A to su otrovi sa kojima nas zaprašuju svaki dan iz vazduha. Zbog čega je to preskočeno u Skupštini i ovde da niko neće da kaže jednu jedinu reč? Zar mi ne vidimo da iznad Beograda, iznad naše Republike Srbije, države, otadžbine, svaki dan lete na stotine aviona i prospaju određene hemikalije, tako da se izrazi, koji ne da truju samo njive, oranice i hranu koju jedemo, nego truju i nas. I posle bombardovanja koje je bilo, i ovaj dodatak, i sve više našeg naroda koji poboljeva od raka. Ne može mi sad niko da ubedi ovde da to nema uticaja. Ima uticaja to što ćutimo i što se ne borimo za ono što je naše. Ja bih volio videti danas hoće neko ovde da digne ruku i da opravda zašto ti avioni posipaju otrov po našoj zemlji. Zašto niko nije digao ruku u Skupštini da kaže, govorimo svima, da kaže da ti letovi aviona moraju već jednom da prekinu? Ko može da plati zdravlje naših građana, koji oni svakodnevno truju? Pa vi pogledajte kad je vedro vreme, pa Beograd se ne vidi od otrova, mislim nebo iznad Beograda, izvinjavam se. I da niko ne reaguje. Ko je to potpisao? Ko je udario potpis i pečat da to može da se radi? A možda nemojte to da preskačete, to stvarno nema smisla. Pustio sam celu Skupštinu završen, nisam hteo da reagujem, a sad je vreme ovde da reagujem, molim vas da predlažem da to izađe na Skupštinu i da se kaže ko je potpisao da te avioni bacaju otrov po našoj zemlji? Ko je to overio? Ko stoji danas iza toga? Zar mi ne možemo ama baš ništa da učinimo bez Zapada? Dolaze ovde da nam drže predavanje, dolaze ovde da nas uče kako se obuvaju cipele, koje patike su dobre, koje su loše, i onda kad dodu iza sebe ostave razne insekte i bakcile koji se pojavljaju kod nas i po zidovima i po vazduhu i tako dalje. Zašto se to ne reaguje? Imamo li mi snage, ima li naša vlada snage, naša država, da spreči trovanje našeg naroda? A nemojte sad da mi neko odgovori i da mi kaže da se iz vazduha prosipa šećer. I sad niko nije kriv što nismo napravili škanicu dole i hvatamo šećer. Ali zato isto neko neka mi kaže zbog čega je u Srbiji sve veći i veći broj obolelih od raka. Zbog čega se isputava lečenje raka u određenim dozama, pa se krijući uvoze lekove iz inostranstva i tako dalje. Ako ovo možemo da zabranimo, da se uvozi lek poput, izvinjavam se, kanabisa, koji ovde se vuče ispod, da neće da se legalizuje,
Hvataju se ljudi, zatvaraju. Zašto se niko ne zatvori što je omogućio da se narod truje? Zašto niko ne potegne to pitanje? Bombardovali su nas sa osiromašenim uranijumom. Dole moj kraj je sav stradao. Sve više obolevi kod pluća. Svaki treći, četvrti čovjek ima rak pluća. Ovo je samo dodatak da se ubrzava bolest raka i sličnih bolesti. Ja nisam stručnjak za bolesti da bih pričao o bolestima. Ali veoma dobro znam i razumem se u to da ovo što se radi našoj zemlji iz vazduha, a Boga mi sa zemlje, nije dobro. Ja postavljam pitanje predsjedniku Skupštine, predsjedniku vlade, predsjedniku države, postavljam svim eminentnim ljudima u našoj zemlji da daju odgovor na ovo pitanje i da se to zaustavi. I sve njih pitam jednostavno, ponavljam to ovde drugi put, ko je to potpisao i ko je to omogućio? Da li su ti avioni opasni ili nisu? Da li ti avioni mogu da padnu dole, da unište na stotine hiljada plodnog zemljišta, da unište čitav grad, napunjeni otrovom? Pa molim vas, ako jedan kamion može da eksplodira na putu i da nanese tešku nesreću narodu u gradu, selu, na putu, pa šta se, zar mislimo mi da avioni koji lete i nose isti takav, još gori otrov, da se to ne može desiti? Može i tekako. Dok nam se ne desi, izgleda da ćemo gledati. Zašto ćutimo o tome? Zbog čega i kako? Pa najviše nam lete kad su nam njive, kad počne da rastu zasadi, kad niče žito, kad niče kukuruz, kad radi se u baštama, onda pogledajte, najviše prosipaju otrov. I sad ga prosipaju, ali ne toliko. Zbog čega baš tada? Ja pitam i tražim odgovor. Tražim odgovor ćutanja. Ne treba nam odgovor ćutanja. Nama treba odgovor na ono što se nama stvarno dešava. I ono što će nam se desiti. Da li možemo da sprečimo? Budemo li ćutali, nećemo nikada sprečiti. Da li se to po celoj Evropskoj uniji tako prosipaju ti otrovi? Da li se po Sjedinim Američkim Državama, policajcu, jedinstvenom u svetu, to radi kod njih? Ne radi se. Oni to lepo natovare i dotaraju ovde. Pa šta smo mi? A pitam šta smo? Mi smo zamorčići. Nad nama se probavaju određeni otrovi, da vidimo koliko ćemo živeti, koju ćemo bolest dobiti. Onda dolaze sa vakcinama, dolaze sa ovim, s onim, da bi nas, da kažem, lečili. Ja sam imao toliko, ostavim minute, nešto imam pravo na repliku, ako li bude nešto da ne kaže predsjednica, potrošili ste vreme. Da. To su moja pitanja i tražim da se iznesu... Pošto se niste molim vas, konkretno za samo da amandman. završim. Molim vas, tražim konačno, kao čovek, pre svega kao čovek, koji imam i decu i unučad, u ime sve dece Srbije, u ime svih građana Srbije, tražim da se iznese to na Skupštinu i da se da odgovor. Uzmite sada da se izvrši referendum i glasanje, tvrdim vam da će svi građani biti za to. Nemojte preskakati ono zašto su zainteresovani ljudi ove zemlje. Pa nemojte da dopustamo da nas tako olako truju i uništavaju. Pa zar ne vidite da nas ima sve manje? Sve manje dece se rađa i to što se rodi pola je bolesno.
Pa dokle ćemo to da gledamo? Zahvaljujem se, Hvala i gospodine vama. Ostojiću. Vi ste malo široko otišli sa ja temom. široko, ja sam Ja vas pozivam da ta pitanja koje ste postavili možete postaviti kao poslaničko pitanje svakog utorka i četvrtka, a svakako će sada predlagač odgovoriti na deo vašeg pitanja. Ako niste bili konkretni i postavili pitanje konkretno na amandman neki koji se ticao konkretno teme. Ali evo, predlagač će odgovoriti jer je to nešto upravo o čemu smo već diskutovati. Katarina Rakić, predsednik ovog odbora. Da, izvolite. I zato sam diskutovao u vezi tog amandmana. Ali vi meni sada kažete, imam minut. U vezi člana 20 ovoga koga ste sada dobili. Ne diskutujem u vezi jednog amandmana. Je li u vezi amandmana na član broj 20? Molim vas, evo ovde ste vi podneli amandman. Vi ste jedini koji ste to učinili. Odborski amandman. Izvinite. Ovaj koji ste sada dobili. O njemu se još nismo izjasnili ako mislite na član 20. Ja ćemo se prošla tačka dnevnog reda, a znam vaš cilj da ste da prošla tačka dnevnog reda. Ne, nije prošlo, nego nije još došla. Ja sam postavio pitanje, molim vas, tražim Izvolite. i od ovog odbora, da stavite da se stavi na glasanje, da se ovo postavi pitanje. Evo, dobit ćete odgovor, gospodine Iliću. Moram sam da 10 sekundi, pošto je važna tema. Ja ću vam doneti dokaze o prosipanju otrova, a i doneću vam, a dokaze već znate, o siromašenom uranijumu, ali ja ću da donesem jednu lepu fasciklu ovde na odbor, gde ćete videti da i toga ima što vi kažete, ali da je glavno bacanje otrova od ozgo iz vazduha iz aviona po nama. Zahvaljujem se, gospodine Ostojiću. Molim vas da se izjasnimo na amandman na član 80. Na protesta, pošto niste stavili na glasanje da se trujemo iz vazduha, Ja sam stavila, ali vi to... ovu sednicu želim više da prisustvujem. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor prihvatio amandman na član 80. Molim vas da se izjasnite na amandman na član 81. Molim vas da glasate. Kao čovek da podnesem da se takve stvari preskaču i da se kaže da je to ispuštanje kerozina. Pa molim vas, nemoguće je. Pa nemojte to da radite. Ja kažem, zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor prihvatio, samo trenutak da završim pa ćemo razgovarati, molim vas, nemojte na ovakav način da razgovaramo. Ja vas molim, ja sam vas saslušala, dozvolite da završimo sa glasanjem pa ćemo razgovarati. Ja ne želim uopšte da vodimo ovakvu raspravu na odboru. Znači, krajnje civilizovano, imali ste vreme, ja sam stavila na glasanje, ne znam zaista o čemu govorim. Zaista, i nemojte na takav način. Znači, zatražite reč, dobili ste reč, ja ne želim na ovakav način da komuniciramo na odboru. Molim vas da sednete, da glasamo ili da napustite sednicu ukoliko to ne želite, ali nemojte ometati rad sednice. Zaključujem glasanje i konstatujem... Ali nisam ništa preskočila, zaista ne znam o čemu govorite. Tražio sam da se iznese na skupštinu. Pa iznesite, ko vam brani? Tražim da odbor, kao što ove amandmane iznosi diskuciju u vezi posipanja otrova po zemlji, iz vazduha, da nas truju iz vazduha. Pa svi vi to tu znate, zašto ćutite? Pa nemojte to... Ja vas još jednom molim da na ovakav način ne komuniciramo. Vama niko ne brani da otvorite raspravu po ovom amandmanu na sednici parlamenta. Sada vas molim da odlučite hoćete li nastaviti da sedite ili ćete izaći. Eto, samo toliko. Zaključujem glasanje i konstatujem da je... Samo izvolite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor prihvatio amandman na član 81 predloga zakona. Predlažem da izvestilac po ovoj tački dnevnog reda na sednici